I pozdrav svima ljudi, Ilija Gaming ovdje, evo nas opet na Ilija Gaming kanalu. Prvi put u live action videu. Danas ću da snimam kako pravim picu, omiljenu jelu mnogih ljudi. Zbog tehničkih uslova ovog videa, ja moram ovako da čučim sve vreme, tako da tačno sam tu, valjda se vidimo. Ok. Prvo šta nam treba? Znači, uzmete jedno pola litra, ovo je pola litra vode, koja će da bude mlaka, znači, uzeo sam, pošto nemam mlaku vodu, kod mene sve crveno-belo, ili vruće ili hladno, ja sam uzeo jedno 35% hladne vode i jedno, u stvari to bi bilo 70% na pola litra, 350 mililitara hladne vode i jedno 15 mililitara tople vode. Znači, uzmemo to, treba nam još kisela voda, tako je, živa je, znači, jedno, ovako, to otprilike, sipate sebi sa strane da imate. Izvinite ako delam kao sam u žurbi, ali nisam. Ok, šta ide sledeće? Ovako, suvi kvasac, sveži kvasac, sve je jedno. Ja uzimam suvi kvasac, bole me noge. Ne, ok, nećemo to sada. Znači ide so. So ide. Savjetovano soli da ima. Ok, šta je sledeće? Malo ga promešate. Žao mi ako ne vidite, ali ok, u redu je, živa je sol. Dobro, sad malo ga homogenizujete, mislim da je ovako možda bolje. Sad, čemu se radi? Zbog hemijskih stvari, znači ja ne mogu sad odmah da ubacim suvi kvasac, jer će suvi kvasac, ne suvi kvasac, generalno bilo koji kvasac, so će da ga uništi i nećemo dobiti pun efekat. Ok, znači šta ćemo sad uraditi? Uradit ćemo jednu vrlo praktičnu stvar. Ovako. Radit ćemo jednu vrlo praktičnu stvar, kako se ovoga pre nisam setio. Otvorit ćemo, znači ovo je recept za kilo brašna. Ovo je 1 kilo brašna. Znači ja sam kupio 2 kile, ali vama više nego dovoljno samo jedno. Znači, kilo brašna. Dodate jedno 100 grama. Otprilike to, u principu treba da dobijete gustinu testa za palačinke. Znači samo možete ovako, možete rukama, tako je najbolje. U stvari mislim da nije najbolje, ok. Nema problema, nismo napravili neku grešku. Znači sad malo, da bi ovo brašno zaštitilo kvasac, koji ćemo da dodamo sada, znači meša se, može se dodati to još malo, nije strašno ako preterate. Tako, još malo brašna. Ok, znači sad smo dodali malo brašna, ide kesica suvog kvasca. Ovako. Tako, otprilike cela, nije strašno nijako ne stavite, znači ovde u principu pizza nije nešto što treba praviti tako precizno. Ovo je stvarno ovako neki opšti recept. Sad to ostavimo malo da kvasac nabubri. Ok, to se tu sad pravi, možemo da uzmemo kisele vode. Konkretno ova nova rosa kisela voda stvarno preporučujem, odlična je. Till I get up, time is barely on our side.
storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. Znači, apsolutno nemam ideja kad mi je u kom trenutku mi je kamera crkla. Ja sam ovo nastavio da radim, tako da editor će to sve lepo da sredi. Morao sam da operem ruke, da uzmem drugu kameru. Nema problema, možda je bolje da sam ovo od početka koristio. Sad je gotovo, ne mogu novo testu da pravim. Znači, samo što sam htio da dodam. Svakako je recept za 1 kilo, tako da dokle god vi dodajete iz ovog brašna, nemate problema. Ako bude toliko neophodno, ako ste možda previše vode stavili, otvorite samo neko drugu kesu brašna. Znači evo nas nazad, ja ću da ga gurnem u ovu ogromnu šerpu. Znači malo samo, ako je minimalno ostalo brašna, samo ga stavite tu da se ne bi zalepilo. Ovako svuda, izvucite ga. U stvari, samo što sam htio malo dodam, znači malo extra virgin olive oil, malo ga stavite, ništa puno, znači malo nosite to sve, odradite, mora malo da se podmaže to, kako to ništa ne bi lepilo, da to sve bude lepo za kad se bude pravilo, znači bez ikakvog pritiska, sve će to da se lepo upije, stavite. Ovo će da naraste baš puno, sutra ću za nekih 15 sati ću možda da spremam, tako da ima to vremena da naraste puno. Pratite razvoj situacije, imajte uvek sve pod kontrolom, tako da to je to. Ovo će lepo da se upije. Znači to ovako nekako izgleda, to će porasti, biti sigurno cijela ova posuda. Tako da to bi bilo to za ovaj deo videa, vidimo sutra. Dobro, evo sada smo stigli do drugog dela. Pošto je u pizzerijama mnogo jača revna nego ove domaćinske naše, moramo da pokušamo najveću moguću temperaturu da dobijemo ovde, tako da ćemo da uključimo na najjače što imate i gurnut ćemo, evo, na recimo drugi nivo, ćemo da gurnemo ovako, da bi to zadržavalo lepo toplotu. Znači vidite, i to će sve tu da se greje dok mi nastavimo ovaj drugi deo. Dobro, šta sad? Znači, brašno na ovde da se ne lepi. Sad ćemo sve ovo što se ovde zalepilo ćemo da spustimo ovde. Malo da ga samo doradimo jer je dugo stajalo. Ok. Ovako samo. Znači nema razloga zašto bi se bilo šta bacalo. Evo ljudi, namestio sam na oko 6 jednakih delova. Ok, sad smo stigli do ovog dela, koja je možda i najbitniji deo. Uzeli smo jednu kuglu. Stavimo malo brašna lepo da se ne bi lepilo to. Krenete polakim pokretima. Može ovako, može pesnicama, možete možda i ovako da širite.
zavisi to od vas, kako vam je lakše. Konkretno ovo se radi do samo nekog trenutka, onda možemo da krenemo jednom drugom tehnikom. Znači malo puštamo sada gravitacija da ga malo odradi. Ne brinite se za oblik trenutno, dobit će to bolji oblik. Strašne. Sad, znači, uhvatite pesnicama ovako i krenete lagano samo da ga, i ovako će najbrže da se širi. Krenete lagano, laganim pokretima. Se spušta malo gravitacija. Vratite ga opet. Ovako, malo promenimo stranu. Lagano idemo opet. Više. Opet spustimo, vratimo. Znači opet par puta ponovite ovaj proces. Može opet, znači gravitacija malo. Širite ga najviše što možete. Ja konkretno volim da je tanja pica. Znači sad samo možete malo da je pustite ovako. Vraćamo je. Mislim sad vi možete da uzmete recimo i ovako nešto, pa da je onda, znači malo iskoristite kao plagiju. Sad ovo je malo mokro, ali nema to veze, preterane. Malo brašna, u stranu, raširi samo. Vidite, već sad poprilično velika. Nema najpravilniji oblik, ali to ne smeta, vi možete sada da radite na tome ako vam smeta. Što se mene tiče, meni je ovo neki korektan oblik za picu. Sljedeću mogu da napravim možda malo deblje testo, čisto da vidite kako i to izgleda. Znači sad ću samo da dodam malo brašna na ovu stranu, da zamenim i sad ću da prebacim na ovaj ognje. Ako ću dodam malo maslinovog ulja, da se ne bi lepilo. To se lepo odmažete. Tako, i sad ćemo ovo da prebacimo tu. Vraćamo ovdje, ima mala rupica, nema veze. Šta fali? Ovdje možete dodatno još malo da je raširite ako hoćete. Čisto da bi bila veća. Ali to je nebitno. Znači ovako nekako. Sad to će tu malo da stoji dok se ovo se još uvijek ovdje greje, tako da možemo da uzmemo jednu činicu. Sad možete da pravite svoj, ali pošto nije trenutno sezona paradajza, krenulo, ali ne sviđa mi se konkretno ovi rani, tako da možete, uzakupio sam ovaj gotov pizza sos, košta oko 300 dinara. Možete da ga lepo otvorite. Možete da kupite, znači od pravog paradajza pravite, možete da kupite i neke gotove koji su već u konzervama, pa da dodate vi malo svoje začine, ali ovo je već začinjeno, tako da samo ću da presipam ovdje. Ako stavljate u frižider, nemojte ni slučajno u konzervi. Tako da ovo sve sam sipao. Ovo je tu.
Tako da sada možemo kašikom jednu da uzmemo jednu činiju. Stavite malo, znači malo ovako da raširite da ima svuda. Samo nemojte na koricama, čisto da bi se razlikovalo, nije ni problem ako stavite. To je sve hrana, neće ništa da se baci, tako da idemo ovako, može još malo se doda. Sad zavisi od vas, da li volite više ili manje bazu ovu. I baza možda je najključniji deo. Testo i sos su možda i najbitniji deo, posle sve nebitno. To je bilo to. To je bilo to što ga tiče. Od sireva ja sam uzeo mozzarelu ove bebice, tako da to isečete i sedite ovu tečnu smečnu. To je to. Znači otvorite to ovako nekako izgleda, vrlo ukusno, osvežavajuće. Sad ako volite više sira stavite veće komade, ovako samo sepljujte. Znači sad ovo sve zavisi konkretno od vas. Dobro, evo, to bi... Sad smo završili s ovim sirom, njega možemo vratiti ovdje. Sad, uzeo sam ja i neke druge sireve. Uzeo sam ovaj buđavi sir, Blue Brate. Volim konkretno, možda neko ne vole. Znači sad, stavio sam ga na ove veće rende i samo krenite polako, to da svuda ima, to ne mora puno da se stavlja. Znači, stavit ću ga ja ovako, pa ću malo da ga raširim. Znači, ovako ćemo, pa možete malo ručno da bude. To su jaki sirevi, sad ja volim, ali vi ako ne volite, ni ne morate, samo malo raširite. Možete još malo da dodate ako hoćete. Da ima u ćoškovima i to. Dobro, sad smo dodali ovaj plavi sir. Uzimamo ovaj treći sir. Ovo je standardna gauda sir. Ona je u foli, tako da ću morati da je izvučem. Znači ovo je gauda sir, mislim da ovo biser. Uzmite sada njega. Znači, stavio sam dosta, od sira glava ne boli, tako da to može ovako da ide. Imam ovaj treći, to je četvrti sada već, on je za pastu, ali što da ne, tako da možete njega da ga malo
da ga dodate ovako preko, to su sve jaki sirevi, meni to ne smeta. Znači ovo je konkretno neka quattro formaggi pizza, to je moja omiljena, tako da sad ćemo nju da stavimo u rernu. Znači, evo je pizza, malo samo sa strane ima ovih sira, to bez problema. Znači sada, pizza bi trebalo da se peče, naravno u zavisnosti od rerne, to zavisi dosta kako vi volite isto, ali trebalo bi brzo da se peče, par minuta jer je rena već vrela, tako da sad ćemo da uzmemo i možemo da stavimo preko ovog, ovako da bude blizu vatre, samo ćemo tako da je stavimo. Prošlo 7-8 minuta, u principu najbitnije samo vi da to gledate, dok ne vidite da izgleda korektno. Znači evo ja ću sad ono da vadim ovako. Znači to se izvadi, stavite na neku ovakvu posudu. Zatvorite ako niste završili novu, ako ste završili novu samo je gurnete. Ja konkretno nisam završio drugu. Evo, samo da pogledamo malo picu. Znači, šta bi bilo najzgodnije? Da gurnete picu na tanjir sa picom. Znači, možemo da uzmemo, možemo u principu ovaj ovdje nož, samo nam malo opet. Znači sve ovako, nebitno. Znači možete samo da ga sustražite ovako, da se ne zalepi previše. Dobro, nek stoji sad ovdje, to treba da se ohladi. Znači sad smo izvadili ovo, par minuta ostalo da bi se lakše iseklo. Sipate čašu kisele vode sa strane. Uzmete. Pokretom. U sredini nemamo onaj kružnu. To je jedino malo nezgodniji deo. Sečenje, ali nema problema. Sad može ovo dodatno na polovine da se iseče, vidite kako lepo izgleda. Stvarno je praktično, ima puno primjena. Pošto je oko 70% mojih gledalaca su lepšeg pola, ovo je jedan vrlo praktičan video za njih, mogu da prave muževima, mogu da prave momcima, deci i tako. Tako da sad ću probam, jede se rukom. Izvanredno, stvarno odlično je, kao u pizzeri bilo kojoj, ništa nije lošije, tako da to bi bilo to za ovaj video. Napišite u komentarima ako imate neko pitanje, neku preporuku, uvek primam, takav sam čovjek, šta ću.
I to bi bilo to za ovaj video. Malo kisele vode. Pozdrav!